Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je doktor ekonomskih nauka Ivan Pajović. Ivane, dobar dan, drago mi je da smo ono vidim. I meni izuzetno. Evo, krenut ću od ovoga što narod najviše zanima, to su izbori koji su nedavno održani. Vaš komentar na nove izbore, posjećamo na ekonomsku stranu i posledice. Pa jeste li ubeđeni da to narod najviše zanima? Očigledno da, ubeđen sam i ja. I to potvrđuje staru onu antičku poslovicu hleba i igara. Jer po mom mišljenju, uopšte ti izbori, takozvani izbori, jer za mene je to više farsa nego izbori, mogu to da obrazložim, i to u jednoj maltene prosto proširenoj rečenici, da je to zapravo postao oblik igre i nekakvog ko stadionskog takmičenja nekih gladijatora i gladijatorčića, gde jedan gladijator ima sikiru i visoke 3 metra, a drugi su otprilike ono, neki cirkuski patuljci naoruženi varjačama. E, to otprilike izgleda tako. I sad naravno tu se okupi plebejska rulja, gleda i smeje se kako onaj džin sa sekirom tamo ubija jednog po jednog patuljka, nekog pušta malo da ga zgazi na žulj i tako igrarije neke. Pretpostavljam da to je ono što se zove cvet za jedan dan. Da, ljude najviše to zanima, onda kada se to napumpava medijski pred početak tog cirkusa, ja ga inače cirkusom nazivam, par puta sam u javnosti to čak malo nazvao i grublje, ajde da ne budem i kod vas baš toliko grub, nek je samo cirkus. I u tom cirkusu naravno pojavljuju se raznorazne vrste i klovnova, artista na žici, onih jahačica na konju sa kratkim suknjicama, devojka na trapezu i tako dalje, različitih tu glumaca ima za svakoga zabava. I primetio sam na kraju ovih takozvanih izbora, svi zadovoljni, osim par njih. Ko nije zadovoljan? Molim? Ko nije zadovoljan? Pa recimo ovi što opeva onu pesmu, ovo je bila moja kuća, pušta je neki takav što živeo sam. Po dobro, lopiti lepo njima. Pa nisu njoj nezadovoljni. I njima je lepo. Zato da kažem, u krajnjoj instanci čini se kao da su svi zadovoljni. Ne znam tačno čime. A pojenta cele ove priče... Kako čime? Pa dobiju pare iz budžeta za kampanju. Tako je, naravno. Neki dobiju i više od toga i tako. Vi ne biste bili zadovoljni sa 200.000 evra? Druga je stvar sad kakve su moje lične ambicije. Ja u takvim okolnostima... Nizašto da dobijete. Ne mogu da ih ostvarim zbog toga što ne učestvujem u tome, jednostavno. Ne želim da učestvujem za sad dok sve to vidim kao farsu. Ne želim. A sad, što se mene tiče, izvinite, niko nije imun na novac. Prinuđeni smo da živimo od tog novca, ili tako? E, sada, šta sam hteo da kažem? Da, poenta cele te priče, po mom mišljenju, je, evo šta, iz kog razloga izbori baš sad? Vi znate za onaj plan, to jest odluku vlade Srbije o privatizaciji javnog sektora do 2027. godine. Prebrojite koliko je, znači, ostalo od sada do tada. Ostavim je taj mandat, znači, oni su verovatno, ne verovatno, nego 100% sigurno, dobili dva domaća zadatka koja trebaju da ispune, ti neki koji su vlastodržci i koji naravno organizuju ceo ovaj spektakl apsurda. Dakle, dva domaća zadatka su im, jedan je rasprodaja državnih dobara, koja se zovu državna, zapravo javna preduzeća, izvinjavam se, koje navodno transformišu u zatvorena akcionarska društva, a više to ni Paja Patak ne veruje da će biti zatvorena akcionarska društva, već je to, zna se šta, priprema za privatizaciju. Možemo potom i o nekim detaljima koji se pojavljuju, a ljudi na to ne reaguju. A to je baš onako eklatantan primer kako se novom vlasniku za određena strateška kapitalna preduzeća priprema teren. No, ostavimo možda to za malo kasnije, da završimo ovde. Znači, prvi domaći zadatak koji treba da završe, možda za okupatora je to najbitnije, upravo ovo što sam rekao malo pre, da se ispuni taj plan, o kom se ćuti, ne govori se, to se praktično prikriva, da se sve je živo što se vodi kao, da ga nazovem, nacionalno blago i zove se javnim preduzećima, a u okviru tih javnih preduzeća postoje šume, naravno, Srbija šume kao javno preduzeće, znači nije u pitanju sad ni samo EPS, ni pošta, već je to nešto što možda se nazove i apsurdom, da neko hoće da privatizuje šume, ali ja sam to rekao još pre 5-6 godina, da će i to doći na red, nažalost, kada zalupa... Sve će doći na red. Sve će da dođe na red i svi će da dođu na red, što je najstrašnije. I o tome možemo, i o pojedincima koji će doći na red. I o tome možemo docni.
Samo neću sada da ispadne ono da sam ja došao ovde kod vas da mračim, jer me neki stalno optužuje kako sam ja mračnjak, ne znam, plašim ljude i ostalo. Izvinite, kada nešto racionalno vidite, a pozvao vas je neko u javnost da to kažete, vi ste dužni to i da kažete. Koliko god to bilo strašno. Kažu, obavešten čovek je naoružan čovek, je li tako? Može se pripremi za ono što se dešava. Da se vratim na ono što sam počeo. Ove, neću da odstupim od onoga što mi je poenta početne rečenice. U okviru toga, dakle, šume, o vodi da ne pričamo, vode su već otišle u strane ruke, to znamo, nego govorimo o javnim preduzećima. Ne zaboravite tu da su u korpus svega toga što hoće da pretvoruju akcionarska društva stavili čak i nacionalne parkove. Pogledajte do koje mere apsurd ide. Da vam neko praktično priprema za privatizaciju nacionalne parkove, prirodna dobra, kao recimo što je nacionalni park Kopaonik, kao što je nacionalni park Fruška Gora. Probudit ćete se sutra ujutru i na Frušku Goru nećete moći kao slobodan građanin da uđete zato što će to biti zabran ne znam koga. Nekoga ko bude imao pare to da kupi. Ili ne mora da kupi. Postoji i crnja varijanta o tome. I o tome možemo da pričamo. O otkupu dugova Srbije. O kojima se jako malo govori. Znači, o otkupu dugova Srbije sam jako malo govorio, a to je zapravo ona sekira koja nam visi za vratom. Možda ona najgora od svih. Znači, ne potražioci kao pojedinci sa kojima se može pregovarati, sa kojima se može odugovlačiti otplata dugova, sa kojima se može praviti reprogram na ovaj ili onaj način. Ne, već da imate jednog kumulativnog potražioca koji će staviti sekiru za vrat. A znate na koga mislim? Mislim na BlackRock. Tako je. Tako je. Tako je, a o tome se javno ne govori. To je jedna od najcrnjih opasnosti koja se nadvila nad ovom zemljom. Pričali su, ja mislim, Vladeta Janković je pričao. Ja, i to, ali to je bilo jednom više. Nije više, mislim, nije čak više ni pozvan na tu temu. Ovi ostali poslanici, svi su ćutali o tome da se BlackRock, znači, multinacionalna, jedna od najveća svetska kompanija. Ne, ona nije najveća svetska kompanija, ona je najveći svetski investicioni fond. Hedge fund, koji ima na raspolaganju kako se to zna. A pitaj Boga, jedno je ono što do nas dopre, a drugo je što je istina. Da raspolažu sa aktivom možda čak i preko 10.000 milijardi dolara. A to je ono što dopire do naših ušiju. A vrlo je moguće da je to, na primjer, eksponent onih štampara novca sa Wall Streeta, tamo iz Feda, za koje novac ne predstavlja problem, naštampaće koliko god žele. A BlackRock im upravo služi da stave svoju dlakavu kandžu, da stave na mašta na ovom svetu što postoji, pa čak i na nešto što se zovu države koje odavno više nisu suverene. Jer postavite se samo u situaciju da razmišljate šta ima jedna država kao subjekt, da pregovara ili razmišlja o tome da je nekakva privatna kompanija, zapravo oni se predstavljaju kao nekakav akcionarski fond, a ja u to mogu i ne moram da verujem. Oni možda imaju diversifikovano vlasništvo, ali to ne znači da ključni paket akcija, to jest ključnu vlast unutar tog hedge fonda, ne drže nekakve mračne strukture. Znači, uopšte neću u to da ulazim. Pre svega, to je, dakle, privatna nekakva finansijska kompanija koja se pojavljuje tu kao partner po pitanju državnih dugova. Da gde ima dima, ima i vatre. Dakle, da to nisu teorije zavere ili da se nisu ovde Ljubomir i Ivan skupili da mrače i plaše ljude. Najbolji dokaz vam je to da je ono što se predstavlja kao predsednik srpske vlade je u jednom momentu čak i priznalo javno, ali to je nekako zabašureno, da je kao, eto, mili Bože, taj BlackRock otkupio samo 4% srpskog duga. Potpuno je nebitno. Da li je otkupio 100% ili 4%? Pitanje svih pitanja je što oni traže tu. Šta oni traže? Ali ako vam takva pojava kaže da je 4%, budite sigurni da je 104%. Sad, naravno, to šala. Jer 104% ne postoji. Ali postoji 100%. I to vam samo, kako bih rekao, navodi ne samo na sumnju, već na nekakav intuitivni zaključak da se tu upravo sprema ovo o čemu govorimo, a to je najmračniji mogući scenarij. U okviru tog scenarija može neka stvar da deluje nečasno, nemoralno, čak i sumanuto, kao što je privatizacija prirodnih dobara. Dakle, ovih nacionalnih parkova, šuma,
Ali pogledajte vi, ako vama neko, na primjer, privatizuje koridore Srbije, ako vam neko privatizuje EPS, ako vam privatizuje poštu, ili ne privatizuje, već te dugove koje država ima, javne dugove, ali i ta javna preduzeća takođe imaju dugove. Takođe i ona imaju. Ona su po zakonu ovlašćena da uzimaju od stranog faktora zaduženja, da uzimaju kredite, što je potpuna sumanutost, shvatate. Zamislite vi sada koliko puta smo spominjali u javnosti kako pečenjari gospodare u EPS-u, gospodare pod navodnicima, da se ne zavaravamo, ne gospodare oni ništa. Ali bez obzira, imaju izuzetno pravo, dakle svoje sobstveno diskreciono pravo da zadužuju firmu kod stranog faktora. I sad kruži određena apokrifna priča, ja ne mogu tačno da kažem, da je sam EPS zadužen između 1,5 i 2 milijarde dolara. Samo EPS. I razumete do koje mere to ide. I naravno onda da... Znači, niko nije tražio izmjenu tog zakona? Ma, niko to ne govori javno, Ljubomire. To niko javno ne govori. Svi govore isključivo da prvi i ovi zvaničnici, kada ih pritisnu da govore o javnom dugu, oni isključivo govore o javnom dugu države, ali ne govore o javnom dugu o javnih preduzeća, koja su takođe zadužena. I ne govore o dugu građana, koji je takođe naš dug. Takođe naš dug. Već govore... Sorry, sva tri duga će platiti građani. Na kraju i da i ne, zbog toga što upravo postoji ta opasnost da se ta dugovanja prema jednom jedinom, onom kumulativnom potražiocu o kom mi govorimo, namiri tako što će se dati sve što vredi u ovoj zemlji. Sve. A građani će se pretvoriti u specifičnu vrstu robova. Oni će to platiti svojom krvlju, svojim znojem, svojim suzama, to je svojim krvavim sudbinama koje ih očekuju potom. Jer će postati potpuno roblje. U Srbiji više ništa neće biti srpsko. Ništa neće biti srpsko, kratko i jasno rečeno. I sada da se vratim na ono o čemu sam počeo. Da, recimo, što se tiče, može biti najbanalnijih stvari, ali one su upravo ono što boli one koje ste malo prepomenuli, a to su obični građani. Znači, da kažemo, onaj poslednji na celoj toj lestvici u priči, onaj najniži. Šta će vama strani faktor da uradi čim bude uzeo EPS? Pa da podigne cene, naravno, istog časa. To se milion puta do sada dokazalo. Znači, neće sigurno doći neka mati Tereza ovde da tetoši Srbe, već će naravno da im zavrne šiju ko Aganlije. Možda i gore od Aganlije. Ili recimo šta će biti sa koridorima Srbije i uopšte, kažem, sa poštama Srbije, recimo strani faktor odmah može poštanske troškove da vam umnoži za 2-3 puta. Šta se time dobio? Dobio se naravno dodatna i inflacija i pritisak na ovaj pojedinog građanina. Čitav niz negativnih stvari mogu da krenu iz nečeg takvog, što nam je praktično sutrašnjica. A ta sutrašnjica nam je presuđena na 2027. Što hoće reći, nećete se tri puta oko sebe osvrnuti i već ćete da se nađete u nekom sasvim drugom svetu. Dakle, domaći zadatak koji su dobili je ovaj, koji sam sada upravo objasnio, a onaj koji ima pameti neka sam izvuče zaključak kakve će konsekvence iz toga da slede i kako će izgledati društvo posle svega toga. E, to je jedna stvar. I druga stvar je naravno da se namiri problem koji se ne vuče od 2008. ali 2008. je sa šiptarske strane institucionalizovan, a mi navodno to kao ne priznajemo, to je znači priznanje Kosova, da se dovede to do kraja, pošto je sa te institucionalne strane praktično sve predato šiptarima, više nema nečega što nije šiptarima predato. Zdravstvo i prosveta. Do tablica i šta, a da, to zdravstvo i prosveta. Pa znate zašto nije predato šiptarima? Zašto su rashodi? Pa nije stvar u tome, nego zato što sa šiptarske strane zdravstvo i ne postoji. Pa ne postoji. Uopšte, taj provizorijum koji se zove takozvana država Kosovo, nema nikakve kapacitete države. A da ne pričamo o zdravstvenoj infrastrukturi ili nečemu ozbiljnije. To je jedan najobičniji provizorijum koji tamošnji, da ga nazovem, okupator ili kako god već, možda ga oni ne smatraju okupatorom bez obzira, ali za nas jeste okupator, finansira, jer bez njihovih finansija taj provizorijum ne bi ni opstao. Dakle, to su ta dva domaća zadatka i iz tog razloga nikakve ni sumnje nije bilo, ovi izbori su upravo napravljeni da se betonira taj rok koji je bitan,
da se ispuni to, pošto ne može sve preko kolena. Ne može iz više razloga, neki su tehnički, a neki su psihološki. Da bi se, kako se to već odavno govori, žaba kuvala, da se ne bi javnost šokirala na naglim skokovima, već to da prođe jedno 3-4 godine, pa će ljudi jednostavno to da prihvate. Na kraju kraja... Znači, sledeće 3-4 godine struja će poskupljivati? Ne govorim o tome, ne, nego u naredne 3-4 godine će se pripremati za novog vlasnika. A skok pravi će biti onda kada se taj spasilac pojavi, spasilac pod navodnicima. Evo vam još jedan dokaz da se upravo to radi. Na stranu to što transformišu vlasništvo iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo, govoreći kako nigde na svetu ne postoje javna preduzeća, što je ClickView. Pa Nemačka ima javno preduzeće. To su gluposti, uopšte neću da komentarišem to su budalaštine. Kako će to biti... Javno-privatno partnerstvo se to zove kod njih. Pustite, javno-privatno partnerstvo je specifična vrsta korupcije, korupcioni model. To nam nije tema sada. Drugo je nešto ovde u pitanju. Kod nas je uglavljen takav model na milion mesta i služi samo jedno. Dobrobiti ne. Da se vratim. Sad mi je žica pobegla. Da se transformiše u akcionarska društva, jer će na taj način onda popraviti menadžment, ostvariti određene planove, što poslovne, što finansijske, što će tehnički unaprediti u preduzeća i sve. Kod im je to neko do sada branio? Je li to zabranjivo neko? Iz kog razloga će, ako se promeni takva vrsta vlasništva u neko drugo, uticati na sve ovo što sam naveo? Znači, u to ne možete ubediti ni dete u prvom razredu osnovne škole, a kamoli razumnog čoveka. I ono što kažem da je najeklatantniji primjer, jeste videli, oni su krenuli sada da menjaju ove strujemere. Nit koga šta pitaju, nit kome šta kažu, ništa, samo promene stare strujemere, stave novi. Mi pojma nemamo ni kakvi će to strujemeri biti, šta oni sve tu nadgledaju kroz to, koliko su ti strujomeri tačni. Zatim, naravno, kroz te strujomere smanjit će i broj zaposlenih, što je jako bitno. Oni kada transformišu vlasništvo, oni gledaju da novom vlasniku olakšaju tako što će odbaciti određeni broj zaposlenih. Pogledajte što u pošti rade. Oni su dobit pošte u prošloj godini pripremili za raspodelu na 2 ili 2.500 ljudi koji će dobiti otkaz da im isplate otpremnine. Znači, pripremaju teren za novog vlasnika, jer svaki novi vlasnik koji dolazi i kupuje tako nešto, on se raduje da ima što manje zaposlenih. Njega uopšte ne zanima koliko će biti opterećenje poslom po radniku. Toga se ne tiče. On hoće robove, on je gonič robova. On nije njima majka Tereza, naprotiv. Pitanje imovine. Na ovim izborima uopšte nije bilo tema, što je prosto neverovatno, ali pitanje... Ajmo, krenemo od pitanja imovine, posjećemo i o inflaciji, o svemu tome. Kako vidite to da nijedna strana nije zainteresovana potigne to pitanje? Znači, nama se javna preduzeća pretvaraju u akcionarska društva kao prvi stepenik, drugi stepenik je ko će biti vlasnik tih akcija, u prevodu to ćemo lakše dati stranci. Izvinite, Ljubomire, oni će samo preko noći da nekom odlukom preinače taj princip da je akcionarsko društvo zatvoreno, u otvoreno, hartije će otići na berzu i kupovaće ko ima para. To jest, pod navodnicima, ko ima para... Kako je moguće da to nikoga ne zanima? Kako nikoga ne zanima? Evo, mene zanima. Pa zašto sam došao kod vas u emisiju? Evo, mene zanima. Mislim na političke aktere koji su kandidovali na ovim... To, jeste vi čuli mene na početku emisije kako ja uopšte nazivam celu tu šaradu? To je za mene cirkus sa različitim artistima, klovnovima, majmunima, ženama na trapezu i ostalo, hodačima po žici i ostalo. Oni služe da zamlaćuju. Niko vam ne govori o ovakvim stvarima ko vi i ja, šta se zapravo sprema. Iz kog razloga je garnitura tih ljudi koji se predstavljaju kao vlast, a oni nisu vlast, oni su administracija okupatora, zapravo pripremaju ovu zemlju za stavljanje u lance ili ti pretvaranje cele Srbije u neku vrstu koncentracionog logora, gde ljudi neće imati nikakva prava, bukvalno, apsolutno nikakva, sve će zavisiti od nekakvog stranca, apsolutno sve.
Isto nešto što je bilo, ali jako blago tema u opozicionim medijima, to je prodaja Telekomovih repetitora. Da li je to uopšte normalna stvar da firma ulaže u serije, filmove, daje milione evra, ulaže u spotove pevačica, a prodaje infrastrukturu? A prodaje ono osnovno sredstvo za rad. To je koja sad kad bi ulagao, ne znam sad, u studio, u parkinge, u tako nešto, a prodajem kamere sa kojima radim. Ljubomire, vi kada imate tu, razumem šta hoćete da me pitate, ali vidite, kad imate tu infrastrukturu, vi možete da diversifikujete učesnike na tržištu, na primer, i da kažete, ok, bit će nekoliko igrača, nudit će svaki svoje usluge po različitim cenama, takmičit će se, građanima će biti bolje. To je ono kao kad bi uzeli onu, ne znam, ekonomsku čitanku, i kako mali Đokica zamišlja tržište, tako. Država drži zapravo infrastrukturu i može da diversifikuje jednostavno to svoje pravo, tako, na različite distributere. Znam ali da oni prodaju osnovna sredstva za rad. Ja vam upravo to govorim. Znači da je to sumanutost. Vi ispuštate iz ruku glavnu polugu kontrole. Glavnu polugu kontrole, a to je infrastruktura. Vidite, na zapadu postoje principi da, recimo, postoje različiti proizvođači, na primjer, električne energije, ali da je distributivna mreža pod kontrolom države. I onda možda priključi ovog, otkači onog, ali se distribucija ne daje. Proizvodnja može da bude privatna, ali distribucija ne. Zato što je to elementarna kontrolna poluga. Je li tako? Ovo što me vi pitate, dakle, to je upravo davanje u ruke nekog najverovatnije stranog ili privatnog faktora, nečega što potpuno državi izbija bilo kakvu kontrolu iz ruku. I nije u pitanju samo taj segment privrede. Svuda se to radi. Kao po onoj bandoglavoj libertaškoj doktrini da država nigde ne treba da se upliće, država svuda treba da se skloni, država samo smeta na tržištu, bla, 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 naravno to su obične laži. To su obične laži upravo tih struktura koji hoće od celog sveta da naprave pijacu, da državu svedu na minimum, zapravo na samo tor koji će, eto tako formalno, da drži građane u nekom vidu mira. Dok će sve ostalo, naravno, biti pijaca, pošto to je jedna pijačarska sorta, da tako nazovem, ali da se ne fokusiramo sad na njih, već na suštinu, tako da eliminišu državu iz svega. I jedna od glavnih poluga, da kažem, te njihove ideologije je priča o tome kako je država neefikasna, što je najobičnija laž. To je jedna obična laž. Evo, pogledajte primer EPS-a. Mi smo još za Brozovog vremena napravili tu gigantsku hidroelektranu i ona nije jedina. Ima ih još. Pogledajte, recimo, ona hidroelektrana Bajina Bašta, tamo na Perućicu. Ona je bila tada jedna od najnaprednijih na svetu. To je takozvana ona reverzibilna brana, tako, koja može da akumulira vodu i da je ispušta u situaciji kada je nivo vode nizak. To je tada bilo izuzetno napredno. Vidite, tada je država ulagala u takve stvari i mi dan danas baštinimo dobro iz tog vremena. I kažu, država ne valja. Molim? Nisam dobro čuo. Država ne valja. Nisam baš siguran. Problem je kada idioti upravljaju državom. Tada država ne valja. Znači, nije u pitanju država, nego onaj ko upravlja njom. Jer vi možete da imate Nikija Laudu u Fići i Niki Lauda da kida sve žive tamo na autoputu, a možete da imate za volanom Fiće Žiku Obretkovića koji će odmah posle 200 metara da ubije nekoga na pešačkom prelazu. Jel' tako? Znači, nije u pitanju Fića, već u pitanju ko je za volanom Fići. Kratko i jasno rečeno. To je isto nevjerojatno. Te hidroelektrane, one daju trećinu potrošnje struje u Srbiji. Sve hidroelektrane su otplaćene i praktično sada one nemaju troškove. Te troškove održavanja su presmešni. Baštinimo 100% dobro. Baštinimo 100% dobro više. I sad, mi tako nešto, znači, blago, jedne zemlje treba da poklonimo. To kaplju milioni evra svima nama od toga. Naravno. I onda, znate šta, vama tu neki iz vladajućih struktura kažu, znate, dolaze ovi iz međunarodnih političko-finansijskih ustanova, kao iz MMF-a, na primer, sole pamet kao u Srbiji je struja najjeftinija. Izvinite, struja i treba da bude najjeftinija. I treba da bude najjeftinija. I treba da bude najjeftinija, pre svega kao dobrobit građanima, drugo, kao podrška privredi. I ako imate jeftin energent, privreda će biti konkurentnija, je li tako?
Sad će vam i stranci doći i reći će, eto, to je jedna od komparativnih prednosti na tržištu, svetskom tržištu Srbije u odnosu na druge. Ima jeftiniju struju. Ili ima danas od nafte, gasa i struje bitnije stvari, što se energetike tiče? Pa nema. Pa čak je i struja... Ugalj. Molim? I ugalj. Ne, ugalj je veoma bitan, da, da. Ugalj je veoma bitan. Za određene zemlje izuzetno bitan. Recimo, Rusima za izvoz, a Kinezima za privredu. I Kinezi su veliki proizvođači, a on najveći, najveći potrošači uglja. Tako je, u pravu ste, nije sporno. Međutim, ovaj svet bi mogu da živi bez uglja, ali bez struje ne. Ali bez struje ne. Jer struja može da se napravi i bez uglja. Ali ovaj, danas čovečanstvo bukvalno bez struje ne može da živi. Dakle, to je strateški resurs. I vi strateški resurs takav predajete u ruke, da kažemo, nepoznatog faktora. Jer ono što smo mi pričali o nekim Black Rockovima i šta znam, ima raznih tih mnoštvo. Black Rock je najozloglašeniji i najbogatiji. I kao što sam rekao na samom početku emisije, mi ne znamo ko upravlja njime. Dakle, sudbinu cele zemlje i svakog pojedinačnog čovjeka dajete u nepoznate ruke. Znači, u ruke nekoga, nekih, koji se mogu zvati plutokratija, to je izraz više niko živi ne koristi, ima razlog zašto ga izbjegavaju ovi naši teoretičari društva, ovi društvenjaci, znači ovi sfere društvenih nauka. Hitler je voleo da koristi taj izraz, plutokratija. A plutokratija je vlast bogataša. I on je večito napadao plutokratiju kao je rak ranu čovečanstva. I sad, naravno, takve stvari ne smiju da se spominju, znamo i sami zašto. Ali, u suštini, zašto ne bi stvari nazivali svojim imenom, što mene briga, ko je to tamo pre ne znam koliko godina koristio kao termin, kad je termin adekvatan. To je plutokratija, dakle, oni koji vladaju uz pomoć bogatstva, zapravo u današnjim okolnostima to više i nije bogatstvo u punom smislu, da je to bogatstvo stečeno na pošten način, da kažemo. Ne, to je uglavnom bogatstvo stečeno na veoma nečasan način, pre svega prevarom Bretton Woodsu i već opšte poznatom situacijom sa štampanjem novca, to jest američkog dolara u nenormalnim količinama, i da je na taj način određena struktura došla do ovakve moći da može da kupuje države. Pogledajte, države da kupuje, bukvalno. Šta je jedna Srbija u odnosu na BlackRock? Nama govore da nam je BDP negde oko 65 milijardi dolara, a ovi imaju aktive 10.000 milijardi. Šta može jedna Srbica? Pa može, ako je suverena da kaže, gubite se odavde, nećemo da imamo posla s vama. Ostavite vi nas na miru da se mi svojim jadom zabavimo, a vi tamo idite kud god znate. Nađite nekog drugog. A da li to Srbija može? Pa mogla bi samo pod jednim uslovom, da ima suverenitet, da ima suverenu vlast, koja će reći... Upravo da opet nas bombarduju. E pa u tome jeste problem. Čik probaj da kažeš neću hegemonu. Čik probaj da kažeš neću. A onda će neki da kažu, a ne može hegemon sada da bombarduje, ne znam, tu postoji i druga strana, svet više nije monopolaran, aha. To je jedino ako bismo se šalili. Jedino ako bismo se šalili. Postoji druga strana, ali niko ne garantuje da će oni da uskoče zbog nas. Mi smo je videli da i onda kada nam je možda i najgore bilo da se ta druga strana pravila blesala. Kao da se ništa ne dešava. Moglo je nešto deklarativno da kaže, ali na tome se završavalo. Još smo mi tada, od 99. jako dobro prošli. Jako dobro prošli. To je moglo da izgleda mnogo, mnogo gore. Ja poneki put kad slušam te ljude koji, ne znam, tamo kukumavče, oni su nas bombardovali, oni nama tepih bombe. Ja takve pitam, ali vi uopšte znate što je tepih bombardovanje? Oni to ne znaju. Oni su negde, kako čuli, tako i kazali. Pošto kupili, po to prodali. Oni ne shvataju da je tepih bombardovanje situacija kada naiđe ogromna formacija bombardera koja odjedan put pusti ogromnu količinu bombi na određenu teritoriju i bukvalno kod tepihom zbriše sve sa lica zemlje. To su Nemcima radili. I ne samo to, radili su im i gore stvari. Pravili su im one vatrene oluvije fosfornim bombama i svašta. I to, pazite, to su radili u Drugom svetskom ratu. Znate šta su od Tokija napravili? Kažu, atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Pa atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki su bile petarde u odnosu na ono što su radili sa Tokijom. Tokio je bukvalno vatrenim olujama sravnjen sa zemljom. I sad pogledajte, kažu nam, oni su nas ovde tepih bombama. Ma oni, bukvalno, oni su nas manje više mazili, koliko god to svirepo zvučalo. Jer su oni u određenom momentu mogli da nam, bukvalno, na primjer, zbrišu Beograd s lica zemlje.
Mogli su, da su hteli. Da se vratimo na ovo, na ovo pitanje imovine. Još jedno sporno, to je pitanje Srbija šuma. Rekli ste da će i to verovatno u nekom trenutku doći... Ne, ne, nije verovatno. To nije ništa verovatno. To stoji na papiru. To je deo plana, to jest onoga što je vlada Srbije donela kao odluku za transformaciju vlasništva do 2027. Znači, nema možda. To je verifikovani dokument. Nema možda. Da li onda i ova kampanja protiv direktora tog preduzeća, nesposobnom rukovodstvu, svemu tome šta rade, isto deo toga da se obori vrednost i da narod prihvati, pa dobro i onako, tu su bili neki korumpirani, ovakvi, onakvi, bolje to da dođe profesionalni menadžment. Da. Mada ja, ajde sad, nisam stručan za to, ja ne znam u čemu je, naravno, postoje sigurno razlike u upravljanju, ali koliko sam razumeo, sve te strane kompanije šta one rade, one samo više iskorišćavaju radnike i povećaju cenu finalnog proizvoda i to je cijela taj profesionalni menadžment šta uradi u odnosu na ovaj naš ovakav. Ne kažem, vjerojatno da je nikakav, ali nešto ne vidim i ti stranci nešto drugo rade, osim te dve stvari. Ljubomire, takav vlasnik, to je privatni vlasnik kada dođe, u ma koju firmu ili postavi menadžment, on ima jedan jedini cilj. Cilj svakog preduzeća na tržištu je dobit. Dobit, dobit, dobit. Cilj javnog preduzeća nije dobit, već dobrobit. Postoji razlika između dobiti i dobrobiti. Javna preduzeća, kao što im ime kaže, treba da rade i rade sada trenutno. U interesu građana. Znači, njima dobit nije prioritetni cilj. Kao što sam malo pre rekao, elektroprivreda ne radi u Srbiji da bi zarađivala, već da bi nama namirivala potrebe. Ako pređe u ruke stranaca, strancima, to je bilo kom vlasniku, privatnom, nebitno da li je stranac, ali verovatno će biti to, interes mu je dobit. Njega mi pojedinačno ne zanimamo. Javno dobro ga ne zanima. Za njega je javno dobro strani pojam i drugo, nepoželjan pojam. Potpuno nepoželjan. A to što ste naveli kao primer, dakle, menadžment ovakav, onakav, to su već toliko izlizane priče. Koliko puta smo videli, čak od nekih banalnih preduzeća do nekih ovakvih kao što su EPS, kao što je Srbija šume, to su strateška, to su kapitalna preduzeća od značaja. Ja ne mogu ni da kažem da je, ne znam, EPS je bitniji od Srbija šuma, jedno i drugo ima neki svoj značaj. Tako, to su stvari koje ne bi trebalo uopšte da idu na kantar, da se mere šta je značajnije, značajno je jedno i drugo. Jedno i drugo je značajno i naše. Ove, stari recept, znači, prvo, prezaduže preduzeće, znači, natrpaju mu dugove, daju diskreciono pravo tom menadžmentu ili direktoru, najčešće je to jedan čovek, ono, one man band, kako kažu Amerikanci, daju mu u ruke pravo da radi šta hoće, da zaduži firmu, čak i kod stranog faktora, to smo spominjali, što je po meni totalno sumanuto, da se preduzeće javno zadužuje kod stranog faktora bez kontrole države, praktično. Bez kontrole vrha države. Dakle, pumpanje lažnih dugova, lažnih, ne lažnih, potpuno ne, nebitno, pumpanje dugova. Sa namerom, dakle, da to ulazi potom u nekakve, u korpus nekakvog pregovaranja sa tim nekim ko treba da privatizuje. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, predstavljanje rada firme, to je poslovanja firme, kao negativno, to je bez dobiti ili sa gubitkom, tako, to je predstavljanje firme kao gubitaša, to je druga stvar. Treća stvar, naravno, menadžment koji pravi nekakve ekscese, ne znam, izaziva afere na ličnom nivou, na nivou poslovanja firme i onda kao, aha, to je državni menadžment, to ne valja. I onda jedno, drugo, treće, pa onda četvrto, prilikom procene vrednosti firme, naravno sve ovo što smo rekli, i poslovanje i dugovanje firme ulazi u celu tu priču, a onda procena imovine, pa nešto recimo što vredi 10 milijardi, dođe on lepo procenitelj, pa proceni da vredi 3 ili 2, i ti ono krstiš se, kažeš kako? Pa to ti je ovlašćeni procenitelj. Samo se zapitaš. Koji mediji imaju ulogu? Od koga je ovlašćen? Razumete? I sad vi meni postavljate to pitanje, a to se ponavlja milioniti put.
Sećate se priča o tome, prodali su šećeranu za 1 evro. A uradili su upravo ovo što sam sada objasnio. To je toliko providno, to je toliko puta ponovljeno, jedno te isto, da je više, malte ne je izanđelo o tome pričati. Ali šta vredi? Šta vredi? Očigledno da im je model efikasan. I zato ga ponavljaju. Pitanje inflacije. Isto nije se pominjalo, objasnili se zašto, da je to cirkuska predstava. Da li će se ovo poskupljenje cena uopšte zaustaviti? Zašto ovo je sada već traje godin, oko godinu i po dana, da kažem nešto što ja primećujem, znači ne pričam ovde ni o kakvim podacima, statistici, znači pričam o onom što se vidi golim okom kad se uđe u bilo koju prodavnicu ili pokuša da cene konstantno pomalo rastu i da uopšte nisu dostigle svoj, do današnjeg dana, do trenutka kada ovo snimamo, uopšte nisu dostigle svoj kraj, koliko vidim. Samo je pitanje šta je i koliko poskupelo. Da li će se to uopšte zaustaviti ili će to ići tako u nedogled? Ništa ne može da ide u nedogled. Sve ima svoj kraj, samo je pitanje kakav je to kraj. Znate, to vam isto kao, recimo, kad se čovjek razboli. Da li bolest može da ide u nedogled? Pa ne može. Ne može, kažu da lopata sve leči. Dakle, i tome ima kraj. E sad, taj kraj može da bude tako što čovjek ozdravi, a može i da mu zvekne lopata iznad glave i tome je kraj. Dakle, sve mu ima kraj, pa i tome. Ja još i davnih dana, kada sam pre možda i 3-4 godine gostovao kod vas, čini mi se da sam i tada govorio o fenomenu Fedove štamparske mašine i da đavo mora da dođe po svoje pre ili kasnije. I da je problem... Da, tada su naravno meni govorili ti si crni prorok, zašto se ništa ne dešava, ja kažem polako. Evo ga, sad je i Harry Dent crni prorok, jedan od najvećih ekonomskih stručnjaka, Amerikanac. Slušajte, te su stvari potpuno jasne. Isto ga tako nazivaju. Ko štampa pare bez pokrića, on izaziva samo jedno, to je inflacija. Pitanje je samo prostora na kom se taj, to je lažni novac, novac bez pokrića, disperguje. Ukoliko je taj prostor veći, do početka inflacije će trebati više vremena. Ako je prostor manji, vreme će biti kraće. Pogledajte Milošević šta je radio. Milošević je imao nekakvu kontrolisanu inflaciju do 1993. godine, a onda se to pod navodnicima otelo kontroli i ne zavaravajte se, nije se ništa otelo kontroli. Hiperinflacije su uvek kontrolisana stanja. I onda je to došlo dotle da štamparska mašina u Topčideru radila dan, noć, u 15 smena, ne znam ni sam koliko, novac je potpuno izgubio vrednost i to je imalo određenu svrhu za tadašnju garnituru, ali nam to nije tema. Iako je, recimo, inflacija postojala i 89. kada je taj džeparaš došao na vlast, i 90. i 91. i 92. ona se zahuktavala, išla sve više i više, ali prostor na kom je taj novac dispergovan je relativno mali, je li tako? Srbija je relativno mala. Dok Amerika, to jest Fed američki, a ne Amerika, štampa taj novac koji se disperguje po celom svetu. Prostor je veliki, prostor je ogroman. Praktično maksimalan onoliko koliko je veliki i ovaj svet. Iz tog razloga je mehur inflacije u Srbiji tako se brzo naduvao i pretvorio se u tu hiperinflaciju, posebno tako država kada uđe u stanje da se inflatorno finansira, to je ko narkomanija. Da li je ovo hiperinflacija sada? Ovo nije. Ovo za sada nije. Hiperinflacija to vam je ono kada bukvalno vi morate da svaki čas trčite da na neki način štitite svoju valutu od propadanja. Još nije došlo do toga. Još se to može trpeti. Šta hoću reći? Da tražite neku zamensku valutu kojom možete da sačuvate svoj novac. A da li vi danas to možete da uradite? Pa ne možete. Mi smo mogli od 1992. treće godine u Miloševićevo doba. Tako je. To se zove dolarizacija. Ljudi pogrešno nazivaju korišćenje dolara dolarizacijom. Ne. U ekonomskoj teoriji pojam dolarizacije je zamena domaće slabe valute nekom jačom valutom. I to uglavnom je bio dolar. Kod nas nije bio dolar, već je bila nemačka marka. Bilo je i dolara. Neki su se i na dolar oslanjali. Ali prevashodno je bila nemačka marka. Dobro i na švajcarci isto. Tako je, ali u daleko manjoj meri. U daleko manjoj meri. Da li se vi sada možete pouzdati u dolar? Pa ne možete. Da li možete se uzdati u švajcarski franak? Pa ne možete. Zato što i dolar, da li možete u evro? Pa ne možete ni u evro. Valute propadaju. A šta vam to govori? Pa
pa da sve te valute zapravo kontroliše isti centar moći. Isti istovetan. I da su one međusobno povezane, ono što se kaže ko mačija creva. Između ostalog, čak i one koji su izvan zone dolara, zone evra, te zemlje, i one su uvučene u celu tu priču, kao i naša zemlja. Ja to otvoreno govorim, naša zemlja nema nacionalnu valutu, to je laž. Ona se zove srpski dinar, ali ona je bukvalno ovolikim ekserom zakucana za evro. I kud se evro kreće, tu se kreće i naša valuta. A inflacija za koju pitate, ona nije vezana isključivo samo za to valutno pitanje, zbog toga što našom valutom ne upravlja centralna banka, naša centralna banka. Vidite i sami da je kurs evra uvek identičan već godinama, je li tako, 117, nešto, tamo, ajde kažemo 117,2, 117,5, mala fluktuacija ima. Zvanično centralna banka govori o plivajućem kursu. Jel vi vidite plivajući kurs? Ja ga ne vidim. Ja ga ne vidim, nema ga. Znači, očigledno da je, to se zove soft peg, privezana ona valuta za stranu valutu i kud se ona kreće, tu se kreće i naša. To jest, cela ta međunarodna bankarska mafija je napravila takav sistem. Hard peg, recimo, imate u Bosni, gde je striktno vezana bosanska valuta, ova konvertibilna marka, jeste, 1:2. To je striktno, tu nema nikakve fluktuacije. Kod nas ima male fluktuacije i to se zove soft peg. I to je dato onima koji dozvoljavaju tu malu fluktuaciju, kao insajderima, da znaju tačno kako će se vrednost valute kretati i da na taj način špekulišu. To im je dato kao neka vrsta plate, da se tako nazovemo. Da to tako nazovemo. Kod nas problem inflacije je veoma, veoma vezan za uvoz, jer nam je uvoz nenormalan. U ovoj zemlji, šta se sa tim uvozom radi, na time bi se Jođa prekrstio, kako ja to volim da kažem. Već sam u javnosti govorio, dobro je i kod vas to ponoviti, da je u prethodnoj godini, ja ne znam, u ovoj godini još nemam sveže podatke, ali u prošloj 2022. naša zemlja je imala spoljno-trgovinski deficit 13 milijardi evra. 13 milijardi evra. Znači, za 13 milijardi je više nečega kupila iz inostranstva nego što je prodala. Da li možete to da zamislite? 13 milijardi odliva kroz spoljnu trgovinu, koji je jedan jako dobar instrument za bogaćenje države. Pogledajte šta Kinezi rade. Kakav oni suficit imaju u spoljnoj trgovini. Oni su potpuno spoljno-trgovinski usmereni. Mi smo sve suprotno. A mi smo sve suprotno. I sad pogledajte da vama u jednoj godini imate samo po tom pitanju odlivo 13 milijardi. Gde je servisiranje dugova? Gde su nova zaduženja? E, u čemu je problem kada je inflacija u pitanju? Pošto je uvoz toliko veliki, on je ogroman, uvozi se roba kojoj, ajde na primjer, pošto su nam Evropljani, pre svega Nemci, glavni ekonomski i trgovinski partneri. Nisu Kinezi? Ne, koliko ja znam, ne. Tu su oni, ali nama je Evropska unija glavni spoljno-trgovinski partner. Dobro, mislite, cela Evropska unija to? Da. Nemci su tu prednjače, ali u suštini cela Evropska unija. I sad pogledajte, vi tamo imate euroinflaciju, cene tamo rastu, cene proizvoda rastu, mi odande uvozimo te proizvode po povišenim cenama u odnosu na neki ranije posmatrani period i šta dobijate? Pa dobijate inflaciju. Inflaciju cena na malo, to je ono što ste vi rekli, mi osjećamo, gurnemo ruku u džep i vidimo da nam novac vredi manje. A tebi je ono kao, pa pogledaj, valuta ti je stabilna. Ama to nema nikakve veze sa tom valutom, to i nije naša valuta. To i nije naša valuta, to je samo zabluda, ništa drugo. To je jedna obična zabluda. I to je jednostavno put u propast. Ako se ovako nastavi, to, ja ne znam, to i malo dete možda shvati. Da li ste ispratili, kad već pominjamo te uvoz-izvoz, ove napade u Crvenom moru, Huti napadaju brodove, velike svetske kompanije prekidaju isporuku nafte, verovatno će biti malo obustavljen i uvoz iz Kine robe, pošto će morati idu oko rta Dobre Nade umesto kroz Suezki kanal brodovi. Da ste ispratili nešto od tih vesti? Nisam preterano, nešto sam načuo u vezi sa time, međutim, ako se takve stvari dešavaju, to bi praktično bila nekakva pomorska piraterija, ko ne znam tamo u 16. i 17. veku, da se nasmejemo. Ako se to dešava, to onda neko dopušta. Zar vi stvarno mislite da u vreme današnje ratne tehnologije neko može da radi takve stvari? Između ostalog, znam za neki ruski trgovački brod koji je napravio problem somalijskim gusarima zato što je vozio sa sobom 100 desantnika, 100
vojnika pomorske pešadije naoružane do zuba i da su, ne znam kad je to bilo, koje godine. Da, njima je ozbiljna pomorska pešadija. Jeste, dobri su. S tim što ja ne znam čemu im inače služi, ali dobro. To je iz druga tema. U svakom slučaju napravili su jedan, da ga nazovemo pod navodnicima, incident, kada su pokušali ti neki somalijski gusari da opljačkaju Ruse i onda su se neprijatno iznenadili kada je ispod palublja izašlo 100 ovih desantnika i napravili im pokolj tamo nekako. Ne mogu da se setim tačno kad je to bilo, prošlo mi je kroz glavu. Šta hoću da vam kažem, ukoliko takve stvari se dešavaju i trebaju da preseku neke međunarodne trgovinske puteve, to može se desiti samo pod jednim jedinim slučajima, to je da im neko dopusti. Nemojte mi reći, znate šta, tamo, ne znam, američka šesta flota plovi po Mediteranu, a da okolo somalijski gusari pljačkaju trgovačke brodove, pa dajte. To je malo smešno. A nije, naravno, u celoj toj akvatoriji samo mornarica američka. Ima tu i drugih mornarica, tako. Ima turska mornarica, ima jevrejska mornarica, ima raznih mornarica tu. Znate da su Turci zakupili tamo kod Somalije jedno ostrvo kao da naprave tu franko-trgovačku zonu, ha, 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 a zapravo vrlo je jasno šta hoće. Hoće da postave tu vojnu bazu da bi i oni bili neko ko kontroliše protok kroz Crveno more, koje je veoma bitno. Crveno more i Južno-Kinesko more su vam dva glavna pomorska puta na svetu. Dva glavna. Nema glavnije. I ko to kontroliše ili učestvuje u kontroli, veoma je značajan faktor. I sad vi meni recite da li bi mako dopustio da se sad tu pojavljuju neki gusari i da prave takve probleme. To je nešto jako... To su ozbiljne vojne sile, Egipat, Turska, Sjedinjene Američke države, Rusija, Izrael, znači niko tu nije naivan ni malo. Ni najmanji. Nekretnine u Srbiji. Dugo godine je taj građevinski sektor bio ovde jak, imali smo te građevinske firme koje su radile po čitavom svetu. To je bio neki ponos prethodne države. Šta sad desilo? Te firme su rasprodate, većina se njih raspala, uništena je od strane rukovodstva i zaposlenih koji su tu radili. Ali sve po onom receptu koji smo malo pre spomenuli. Šta se dešava sada sa nekretninama? Nekretnine u Srbiji dalje drže visoke cene, iako je ovaj nezvaničan podatak, od oktobra ove godine do oktobra prošle godine, odnosno na godinu dana pre isto, od oktobra do oktobra, 46% manji promet nekretnina na teritoriji Republike Srbije. A cene su približno, malo je nešto spušteno, 10% su niže od onoga maksimuma. Šta se tu događa? Evo, pogledajte. Niko ne iznosi, recimo, podatke koliko je opala potrošnja mesa, kupovina mesa, od kako je došlo do onog ogromnog skoka cena. Recimo, poslednjih godinu dana meso je, ne znam, skočilo sa cenom preko 100%, otprilike. Ali niko ne daje informaciju o tome koliko je opala kupovina mesa. Da li se meso i dalje prodaje? I da li je cena mesa opala zato što je tražnja mala ili umanjena? Pa prešli ljudi na parizer. Naravno. Zašto vam ja sad govorim o mesu? Zbog toga što postoji situacija kada se uravnoteži tržište tako da je cena nečega visoka, a tražnja mala. I onaj ko prodaje neće tu cenu da skine iz određenog razloga. Postoje određeni razlozi. Iako je promet mali. Postoji nekoliko razloga zašto cene nekretnina ne mogu da idu dole. Jedan od razloga ste spomenuli i vi, a to je inflacija. Zbog toga što u našoj zemlji je oblik očuvanja nekakvih materijalnih vrednosti koje su trenutno izražene u novcu, tradicionalno najbolji način kod nas se smatra ulaganje u nekretnine. To je jedna stvar. I budući da inflacija radi svoj posao, teško je pod inflatornim okolnostima očekivati da cene padaju. To je jedno. Druga stvar, na delu je ovde kod nas intenzivna beogradizacija, kako je zovem. To je kretanje ljudi iz ruralnih ka urbanim sredinama, a mi urbanih sredina nemamo mnogo. U suštini to je samo Beograd i eventualno nešto kao Niš i Novi Sad, ali to su više malo veće palanke nego gradovi. Sve ono što ima tamo 300-400 hiljada stanovnika, to i nije grad u nekom smislu današnjih standarda, nego je na delu beogradizacija. I dok god imate beogradizaciju na delu, cene stanova u gradskim sredinama, naravno,
neće padati. Pa onda imate treći faktor. Imamo talas dolaska ovih izbjeglica iz Rusije, ima ih nešto iz Ukrajine, ali mislim da su ovde kod nas prevashodno u pitanju oni koji su iz Rusije, i to je uglavnom viši srednji sloj ili nešto bogatiji, koji dolazi ovde i zakupljuje stanove. I zajedno sa povećanjem cena zakupa, koji je izazvan njihovim dolaskom, naravno da ne možete očekivati da vam padnu cene nekretnina zbog toga što je sada ulaganje u nekretnine pored zaštite novca od inflacije, takođe lukrativna dobit od izdavanja, veoma, od rentiranja, tako, veoma lukrativno. Vi ne možete osetni stan u Beogradu više da nađete ispod 500 evra. Ne može. To je sad maltene mislena imenica naći stan za 500 evra da liči na nešto. Ili da je na nekom kako tako dobrom mestu, dobroj lokaciji. Tako da tu ima nekoliko faktora iz kog razloga cene nekretnina dole ne idu. Ima još raznih faktora. Recimo, u Srbiji je na štednji građana oko 12 milijardi evra. I ljudi koji imaju novac, treba imati u vidu, tako veliki novac, a veliki, za malu Srbiju, 12 milijardi dolara na štednje, na depozitima u ovim komercijalnim bankama, to nije mali novac, ne raspolaže stanovništvo ravnomerno tim novcem. Već je to koncentrisano u rukama možda 3 do 4% stanovnika. Pričat ćemo i o tome, ali hoću pre toga vas pitam drugu jednu stvar. To je ovo masovno zapošljavanje migranata. Za kratko vreme migranti su dobili poslove na sve strane, od kiosaka brze hrane, vozača autobusa, servisa za čišćenje i održavanje zgrada, ali to je bukvalno u poslednjih godinu dana, možda malo jače, ali u poslednjih godinu dana je to baš intenzivno. Da li je to dodatno obara cenu rada našim ljudima odavde? Ako ljudi dođu sa strane i dobiju posao u javnom preduzeću ili kod privatnika, da li je to glavni cilj? Da li ćemo imati taj problem? Mi ćemo uopšte imati taj problem što se rada i plaćanja rada tiče, jer je, sad ovo će da zvuči kao teorija zavere, ali ja znam vrlo dobro da nije teorija zavere. Nije teorija zavere, mi vidimo to svojim očima. To mi vidimo svojim očima, ali ne zaboravite da neki put ljudi svojim očima gledaju neke stvari i nazivaju teorijama zavere. Znači, i ta stvar je prisutna i to još kako. Hegemon koji muti ovu kašu, između ostalog, nas, Srbe, i određene, naravno, još narode, određene zemlje, vidi kao radnu snagu, tu su u nekim neformalnim kontaktima čak i otvoreno govorili, kao jeftinu radnu snagu koja ne sme da ima, recimo, prosečnu platu veću od 400-500 dolara. I to se po nekim njihovim ekonomskim teorijama naziva plata za preživljavanje. I još jedan veliki, da ga nazovem, podlac, jedno ljudsko smeće koji se zvao David Ricardo i koji je bio teoretičar ekonomski engleski, zapravo on je, u suštini, on nije etnički Englez, ali to, ajde kažemo da to sad nije ni bitno. On je upravo patentirao, zajedno sa svojim prijateljem Malthusom, verovatno ste čuli za tog Malthusa i njegove malthusijanske teorije o smanjivanju stanovništva zbog toga što je nepotrebno da ima toliko puno ljudi i tako dalje, nije ni bitno. On je bio lični prijatelj tog Malthusa i on je zapravo patentirao pojam zarada za preživljavanje. Znači, dati čoveku taman onoliko koliko će mu nos biti iznad vode da se ne udavi. I ako mu bilo šta, u materijalnom smislu, ako mu bilo šta zafali, gde će da ode? Pa u banku, je li tako? Da se zaduži. Je li tako? Onda će mu nos stalno biti na nivou vode, usta će mu biti pod vodom, borit će se za vazduh i neće razmišljati o nekim uzvišenim stvarima, nego će samo razmišljati o tome kako će da preživi. I budite uvereni da iza svega ovoga što se ovde dešava upravo leži ta ideja te protuve za koju sam rekao, tog Davida Ricarda. I to se sad samo sprovodi u delu, a ideja Davida Ricarda potiče iz 19. veka. Za njihova razmišljanja, vek, dva, tri, to su nebitne stvari. Oni ne razmišljaju u trajanjima ljudskog života, već na jedan mnogo, mnogo duži rok. Dakle, možete samo tek da se
zapitate kako će sve to izgledati kada oni ovu svoju odluku koju smo na početku emisije spomenuli o 2027. godini i rasprodaji svega što je u državnom vlasništvu, to jest javnih preduzeća, kako će se tada sve to odigravati kada celo tržište rada bude isključivo u rukama stranaca. Tako da ja ne vidim apsolutno nikakvu svetlu budućnost što se toga tiče. E sad, zašto dolaze takozvani migranti? Kod nas to još nije toliko izraženo. Pogledajte kako sam... nije? Evo vam pogledajte od autokomande. Nije to toliko brza tragično. Brza hrana, kiosk na autokomandi, jeste. Uđete onda u prevoz, to jeste. Su, Ljubomire, teretan, to jeste. Su tačkasti primeri. Onda kada budete videli da svaka... Ovo su tri tačke u 500 metara. Saslušajte me. Kada budete videli da svaka treća ili četvrta srpska bela devojka šeta sa nekim ovim u boji, e, onda se zapitajte dok smo došli. Za sad su to samo tačkasti primeri. Što ne znači da neće biti situacija brojno drugačija. Dobro, ima dosta i ogromno tih primjera, pogotovo kod mojih kolega. Dobro. Sve u svemu, nije onako stanje kao što je u Nemačkoj, na primjer. U Nemačkoj je to katastrofa. Dobro, oni ste u tom smislu propali, ali da nije sve ovako... Očigledno da i mi idemo tim putem, ali ne idemo baš tako velikim koracima kao oni. Mi u svemu kasnimo, pa i u lošim stvarima. Očigledno. Ali evo, da ne bude sve ovako crno, Vučić je potrudio da postoji bele stvari. Da smo ekonomski tigar, izjavio je više puta i postoji činjenice. Da jesmo, to je, imamo 47 milijardera u evrima i 33.000 milionera stvorenih za vreme njegovog režima. Tako da nije sve tako loše. Nama možda jeste, ali... Kako sedište, tako gledište. Za ove ljude nije tako loše. Kako vidite tu te podatke, to su podaci Forbesa, 47 milijardera u evrima i 33.000 milionera u evrima. Pod ništa, znate kako, pod ovakvim okolnostima, ovakvog sistema kakav gledamo, to da ga nazovem klasno raslojavanje, ajde, možda nije klasno raslojavanje, to se ne formira ne znam kakva klasa, već isključivo ono što ja nazivam plutokratijom, mada to kod nas možda i nije baš pravi primjer plutokratije, ajde da kažem neki neobogataši, klasno raslojavanje po takvim sistemom je sasvim normalno. Zbog toga što oni koji uđu u te takve nekakve poslovne priče, posebno sa raznoraznim korupcionim modelima, njihovo bogatstvo eksponencijalno raste, a sa njihovim eksponencijalnim rastom bogatstva opada naravno i da kažem i imovina i dobrobit građana, tako da su to ono dve unakrsne krive gde ovi rastu eksponencijalno, a prosečan i ispod prosečan čovjek pada na niže. To nije ništa ni čudno ni novo. U suštini, vi na zapadu imate to ogromno klasno raslojavanje, međutim, sa druge strane, srednji sloj, koji je najbrojniji, ima bar neku priliku da nešto zaradi, a kod nas čak ni to. Bojim se da je i to deo, to sam već napomenuo, da je nekome ideja da nam jednostavno ne dopusti da svojim alatom i na svojoj zemlji radimo ono što umemo, ono što znamo, već nas drži u tim nekakvim okovima koji će očigledno biti još deblji i još kraći. Imajte u vidu kako recimo Srbi kada odu u inostranstvo negde da rade i daju im se prilika da rade i daju im se dobre mogućnosti da zarade. Srbi se tamo pokažu kao najbolji radnici, najbolji naučnici, najbolji nastavnici. Pogledajte kako naši inovatori, kakvi su bili. Onda kada su im se dale okolnosti. Ali se ovde okolnosti ne dopuštaju. Kao da to neko namerno radi. Čini mi se da je tako. I to u raznim segmentima. Mi smo danas započeli sa nekakvom politikom. Pogledajte na šta samo taj segment našeg društva liči. Samo taj. Onda spominjali smo poslovni segment društva. Isterivanje, znači plansko isterivanje države iz javnog sektora. A onda kad pogledate privatni sektor, kako izgleda kod nas, to je ono što sam hiljadu puta rekao. Ne do ti Bog da budeš rob srpskog malog privrednika. Ne do ti Bog. To je jezivo. Ne znaš šta je gore biti, korporativni rob ili rob srpskog malog privrednika. A sve je to zbog toga što je sistem takav. Sistem se može promeniti. Ali se sistem ne može promeniti sa ovakvim ljudima, zbog toga što je na čelu svega, u svakom društvu, uvek politika. Politika je ta koja odlučuje o svemu. I ljudi traže od ekonomije čarobni štapić. To je nemoguće, zato što je ekonomija pastorče politike.
Sve ekonomske odluke zavise od političkih odluka. A vi, ako imate u vrhu države, tamo gde se donose značajne odluke, pa imate i na nižim nivoima, ono što se zove politički ološ, imate političke protuve, imate neznalice, imate strane marionete i ne znam tamo šta sve, kako vi možete pod takvim okolnostima da pustite ekonomiju da se razvija, da ekonomija raširi neka svoja bela labudova krila i da počne da leti? To je nemoguće, zato što sve zavisi od politike. Ione, hvala vam na izdvojenom vremenu. Mislim da će građanima dosta toga biti jasnije nakon ove. Hvala vam, hvala vam na poverenju. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio Ivan Pajović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.